dobar dan, znači ja sam Mr. Serbia Gaming. Ovo je treća epizoda gameplay igrice Spec Ops The Line, treća misija. Znači, brate, tu smo gdje smo, nastavimo dalje, znači sve u redu, nastavimo i tako dalje, nastavimo dalje, bla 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 i nastavimo dalje. Znači, ovi štreberi se sad pojavljaju tu negdje, sad ćete da vidite, kao mi treba da idemo puškati, mi treba da idemo ovamo. Sad ću ja njih tu malo da istamburam, razumeš? Ja. Dođi kucom. Dođi kucom, matrac. Ma da, dečko, ma da, evo ga, jedan. I oni već išli. Joj, šabani, pederi, jedan. Voilà. Šta je, ti to u mene pucaš ili u mene pucaš? Pa hoćeš da me udariš metkom, u glavu da me udariš, da se pretvorim? Ja rekam, alo majmune, nemoj da se krije. Voilà. Ha. Tako je. Alo, šabani, dođi vam na mene. Jedan. Dođi dole na mene. Evo ga, skidam. Skidam jednog samo za vas. Evo ovo šunglavog. Voilà, za vas. Sad ću ovaj se popelje gore, brzo ću. Ajde, penji se ne mučim. Ajde, to je ovaj šunglavog. Ma da, bro. Headshot na nogu. Idemo, 1, 2, 3, 4. Glup. Ćao, čao. Čao. Čao, čao. To je bilo to? Da. Bomba. Bomba. Ajde, udari. I razumno, šta da oni kao dolaze tu, razumno, kao mi nastavljamo kao, znaš, kao, razumno. I tako je. A ne, idemo dole sve. Znači ono, brate, subscribe-ujte moj kanal, lajkujte i šerujte ovaj video. I tako dalje. Znači, samo moment. Malo ćemo da pojačamo zvuk. Samo. Ubre, pa mnogo je ovo, dečko. Evo, svima po 2, može? Može? Može, brate, za ovo 2. Znači, šta se dešava, neko dolazi, brate, nema veze, mogu oni da dođu. Onda oni sad kao da se čuju. Lezi dole, bre, majmune. Grup. Majmuni, presrpke ginoje. Šta je, bre, lezi dole, ne mučim. Evo, skidam jedno. Voilà! Ma da, bre! Bombe. Vidi, dečko, kaži ti to. Tako je. Tako je, to što mi šli. Jadan.
headshot u glavu. Znači sad dolazim opet, trči bre. Udaj se Valeđo! Svi? Kako sam moćen, ne? Ajde spusti. Ma čao! Ćao, ono što kaže ja. Ja se još jedno bombaje. Uli. Evo mi spavajte se. Ili dole. Gdje je dole, šta? U mojoj ne znam šta pići. Evo ga, možeš? Jala! Kakve pucačine, bro. Ali niste stigli. Jedan, daj. Evo ga, majmun. Ajde ti dolazi dole, majmun. Znači šta se ovdje dešava? Sad mi je bolje. Sad mi je bolje. Znači sad ćemo lagano dolaziti. I šta? Znači to je bila već treća misija, kao što ste vidjeli bilo je kratko. Lagano dolazimo mi sad do te najljepše pita od moje tetke. I tako brate, dobro. Ovo je bila 4. epizoda, ja sam Mr. Sedler Gaming. Video nije bio sa facecamom, kao što vidite. Subscribeujte moj kanal, lajkujte i šerujte ovaj video, bacite po neki like, dislike ako vam se ne sviđa, mada i ne morate da. Ako vam se ne sviđa video navišite. Ja sam Mr. Sedler Gaming, hvala vam na gledanju i to je to. Doviđenja. I brate, još jednom samo nešto da vam kažem. Samo još nešto da vam kažem. Vidimo se u 4. misiji. Ajde, bravo.